Ja ću samo kratko reći da je ova donacija, novac je skupljen uz pomoć gospodina Wolfganga Mellinga i Dragice Melling. Gospodin Wolfgang je član Rotary kluba u Nemačkoj sa kojim sarađujemo. Takođe, jedan deo novca smo prikupili u saradnji sa gradom uz veliko razumevanje gradonačelnika Vladana Vasića i komisije za nevladine organizacije, tako da smo u skladu sa načelom Rotarija da radimo zajedno, našli razumevanja kod šireg kruga ljudi, naših Rotari prijatelja, grada, nas kao Rotari kluba Pirot i ovu, ja mislim, pre svega korisnu donaciju uradili. Ja bih samo želeo da kažem da mi je drago što smo taj aparat dali onkološkom odeljenju uz jednu veliku želju da ga što manje koristi. Ko je gospodin Melling? Gospodin Melling je pirotski zet, član Rotari kluba. Grad je u Nemačkoj, ja malo je duže, ne mogu da ga tačno kažem. I on je godinama dolazi u Pirot i bio je oduševljen kada je saznao da u Pirotu postoji Rotari klub. Njegov Rotari klub je skoro slavio 50 godina postojanja u Nemačkoj. I svaki put kad dođe, on bude na našem sastanku i mi smo sa njim napravili saradnju. Čovek nas je upoznao je neke naše akcije, učestvuje i u maratonu za bebe i prepoznao je našu volju i želju.